Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam jogurt tortu sa kivijem bez pečenja. Ako vam ostane kivija u kući, a ne znate šta ćete s njim, više niko neće da ga jede, a vi ste kupili kilo dva, napravite ovu sjajnu tortu. Brzo se pravi, a još brže pojede. Pa da krenemo sa korom. Za početak nam treba 300 g mlevenog keksa i 85 g otopljenog putera. Dodaću nekoliko kašika soka od pomorače. Možete da koristite i mleko. Ja volim malo kad se osjeća pomoranđa u kori. Prijetnog je ukusa. Ako vam je potrebno još malo, vidite da vam je smesa jako gusta, slobodno dodajte, nećete ništa pogrešiti. Evo, meni je 3 kašike malo, znači stavit ću, pripremila sam 5, pa mislim da će 5 biti u stvari dovoljno. Dobijete jednu finu mrvičastu smesu, koju ćete da utapkate na dno pleha, odnosno kalupa. Koristite ovaj jedan kalup kao za cheesecake, s tim što ja volim da stavim ovu foliju sa strane da bi lakše odvojili tortu kada bude gotova. Prvo ćemo da stavimo ovu smesu, pa ćemo onda da stavimo tu foliju. Jednostavno utapkate ovaj sloj. E, sada lepo mogu da stavim i ovaj deo koji mi u stvari olakšava da torta lakše sklizne kada bude gotova. Možete da stavite i običan papir za pečenje. Na ivice pleha bit će vam mnogo lakše kada budete odvajali tortu. E, još malo utapkate. Kada ste to uradili, stavljate sa strane. Uzimam jednu posudu i stavljam u nju 600 ml jogurta. Dodajem 5 kivija koje sam skuvala sa 6 kašika šećera. I to ubacujem u ovu smesu. Promešam. I sada toj smesi dodajem želatin koji sam rastvorila sa 5 kašika hladne vode i zatim ga ponovo otopila. Sve domaćice koje prave cheesecake znaju otprilike kako se to radi. Isti proces otapanja želatina je u svim kolačima. Promešate lepo sve zajedno. Sada lepo ovom smesom nalijete koru. Kolač bi trebao da ide u frižider na neka 4 sata. Da biste ubrzali postupak, možete da ga stavite i u zamrzivač. Mnogo će vam pre biti gotovo. Pa idemo da ga stavimo u zamrzivač, a posle ćemo da ga ukrasimo. Naša nepečena torta sa kivijem i jogurtom je gotova. Pogledajte kako je lepa. Možete naravno i da ukrasite kivijem kao što sam ja uradila, a ne morate, možete da stavite i malo šlaga, ali ovo je neka, da kažemo, zdravija varijanta. Pa eto,
napravite ovu finu ledenu poslasticu.